Dobro veče, ja sam Vesna Damjanić. Kada ćemo da putujemo 200 km na sat vozom do Budimpešte, a kada do Crne Gore autoputem? Na ta pitanja odgovore ćemo dobiti večeras u Oku ekonomije, s obzirom na to da razgovaramo o modernizaciji pruge Beograd-Budimpešta, koja je počela danas, i o juče potpisanom ugovoru za izgradnju autoputa od Požege do Preljine kao deo koridora 11 koji vodi do crnogorske granice. I to sve u okviru novog kineskog puta, puta svile, jedan pojas, jedan put, na kojem se našla i Srbija kao deo projekta koji je Peking pokrenuo sa 16 zemalja centralne i istočne Evrope, a šesti susret lidera je danas završen u Budimpešti. O infrastrukturi koja nas povezuje, ali i politici, geopolitičkom uticaju Kine i saradnje sa Srbijom razgovaram sa mojim gostima. Dobroveče želim Radojki Nikolić, urednici magazina Biznis. Hvala vam što ste ovde. Miodragu Poledici, državnom sekretaru Ministarstva građevine, saobraćaja i infrastrukture. Dobroveče i vama. I gospodin Mirko Alvirović, autor emisije Sat. Dobroveče i vama. Hvala što ste došli. Dakle, dosta smo otvorili tema, ali predlažem da pre svega idemo na teren. Tokom emisije uključit će se moje kolege reporteri i sada idemo na železničku stanicu Zemun, gde su danas počeli radovi na rekonstrukciji pruge Beograd-Budimpešta. To je pratila moja koleginica Dragana Ignjić. Dakle, Dragana, šta znači, šta podrazumeva modernizacija pruge od Beograda do Budimpešte? Modernizacijom pruge predviđeno je da pruga Beograd-Budimpešta ima delom 2, a delom 4 koloseka i to će biti u stvari prva takva pruga u Srbiji. Plan je i da se vozovi kreću brzinom u najavi 200 km na čas, i to je kada govorimo o putničkom saobraćaju, odnosno 120 km na čas kad govorimo o teretnom saobraćaju. Mi smo dakle ovde na železničkoj stanici Zemun, gde su i otpočeli radovi, gde su ozvaničeni danas. To je u stvari reč o prvoj deonici koja povezuje Beograd centar i Staru Pazovu. Ta deonica je u stvari projekat saobraćajnog instituta CIP i zanimljivo je da recimo predviđuje da na tom delu puta, koji je dužine 34,5 km, ne bi trebalo da bude pružnih prelaza, znači pruga ne bi trebalo se ukršta sa putevima, znači trebalo bi da bude bezbedna. A radovi bi trebalo da budu gotovi za 36 meseci. I to je sve o tim tehničkim detaljima. Na njih su danas ukazali i predstavnici vlade, ali smo isto tako čuli i nešto o nekim simboličkim detaljima. O njima je govorila predsednica vlade Ana Brnabić, koja je rekla da je današnji dan za nju ima i taj simbolički značaj baš zato što je malo pre početka radova na modernizaciji pruge imala sastanak i sa kineskim premijerom Li Keqiangom i sa mađarskim premijerom Viktorom Orbanom. Inače, ova pruga Beograd-Budimpešta za nju ima višestruk značaj. Najpre jer je to prvi projekat između Kine i Evropske unije, u ovom slučaju Mađarske kao zemlje članice i Evropske unije, koji se odvija preko Srbije, koja je zemlja kandidat za članstvo. To je isto tako i rezultat prvog trilateralnog sporazuma Kine, Srbije i Mađarske, i isto tako to je prvi projekat u okviru prekogranične saradnje u okviru inicijative Pojas i put. I potpredsednica vlade Zorana Mihajlović, inače i resorna ministarka za saobraćaj i infrastrukturu, kazala je da je Srbija i praktično od danas deo jednog velikog globalnog projekta. Kako je rekla, pruga Beograd-Budimpešta trenutno je najveći, najvredniji projekat u Evropi, u stvari pojedinačno najvredniji projekat u Srbiji. Radovi na same pripreme, dokumentacije, sve to trajalo je protekle 3 godine i, kako je ukazala, ministarstvo na čijem je čelu kontrolisaće radove i u naredne 3 godine, dok ne budu završeni, kontrolisaće rokove, vreme, cene i sl. Osim predstavnika srpske vlade, danas su se ovde obratili i predstavnici kineskih kompanija koje će izvoditi radove, i oni, kako su rekli, za njih sama ova izgradnja pruge Beograd-Budimpešta ima i simbolički značaj, potvrđuje prijateljstvo dve zemlje, ali isto tako su ukazali da je zajednički cilj kojim streme i kineski i srpski partneri da se izgradi pruga koja je efikasna, koja je moderna i koja je bezbedna. Ono što smo danas takođe čuli jeste da je ukupna vrednost radova na izgradnji pruga u Srbiji oko 2 milijarde dolara, da je vrednost ove deonice na čijim su radovima danas zvaničen početak, dakle ova deonica od Beograda do Starog
radovi nešto više od 350 miliona dolara. Dakle, radovi su i zvanično počeli danas, trajaće naredne 3 godine i toliko za sada za ovo uključenje. Nadam se da se čujemo od ovog voza koji prolazi. Vesna? Jesmo, Dragana, najlepše hvala na ovom uključenju. Dakle, evo, čuli smo kako je to danas izgledalo. Gospodine Poledice, vi ste bili i na zvaničnom početku radova i ispratili ste ovaj projekat praktično od početka. Dakle, šta Srbija dobija modernizacijom pruge Beograd-Budimpešta? Pa, pošto Srbija već duži niz godina nije ulagala u ovakvoj meri u železničku infrastrukturu, neophodno je da to radimo i dobit ćemo mnogo. Imaćemo moderne pruge koje nas povezuju sa celom Evropom. Jer transportna infrastruktura je odraz da država ulaže u železnicu, u puteve i naravno mi ćemo za nekoliko godina postati i imati tu brzu prugu do 200 km na čas. Privući ćemo mnoge robne tokove i putničke tokove. Mi danas na ovoj pruzi imamo dosta vozova i ova pruga je već i danas usko grlo. Ali sa razvojem i naše države i razvojem, da kažem, celokupnog evropskog kontinenta i prodorom kineskih kompanija na naše tržište, evropsko tržište, mi sa ovom prugom privlačimo te kompanije u investicije i proširujemo praktično kapacitete. Da, kažete za brze pruge. A da li može brže da se gradi? 36 meseci čini se dug period s obzirom da je reč o bar najizgled jednostavnoj deonici od 30 km. Pa 36 meseci s jedne strane izgleda puno. Međutim, u ovim projektima 3 godine praktično su neki prosek kada se radi linijski infrastrukturni objekat. To su neke prosečne vremenske odrednice, jer u te 3 godine imate i nekoliko, da kažem, zimskih perioda i kada firme ne mogu punim kapacitetima da rade. 3 godine je sasvim normalno za izgradnju ove pruge i, kako da vam kažem, u nastavku ove pruge mi već radimo deonicu Stare Pazove do Novog Sada gde imamo ugovorni rok 52 meseca sa ruskim kompanijama. Dakle, mi ćemo se uklopiti sve do granice sa Mađarskom u nekom vremenskom periodu. Kom to? Znači od Beograda do granice sa Mađarskom? Trebalo bi sve da se završi u naredne 4 godine. 4 godine. Jeste. Gospodine Alviroviću, vi pratite saobraćaj. Sad, šta znači ova vest da se krenula? Vi kažete dugo godina, negde sam našao podatak 30 godina da se nije modernizovala pruga na ovakav način kao što je sada. Pa ako pogledamo malo okruženje, zemlje u okruženju, vidimo koliko su oni investirali upravo u razvoj takve vrste saobraćaja. Čak i putna infrastruktura je izuzetno dobro opremljena, uređena, sređena, ali pruge su osnova za mnogo toga što unapređuje privredni razvoj svakog kraja. I danas brzi vozovi na zapadu su osnova saobraćaja čak i putnika. Oni koji su nekada putovali autobusom, čak i automobilima, počinju se više da se opredeljuju za brze vozove. A da ne govorim o tome koliko takve pruge čine privrednu šansu, razvojnu šansu za svaki kraj gde prolazi takva pruga. Ne treba ni da se postavi pitanje koliko zvare znače brze pruge. Sad ono što se postavlja pitanje, gospođo Nikolić, jeste aranžman sa Kinom. Ovo je, dakle, kreditni projekat. 350 miliona dolara je vredan. Odmah je stigla i kritika da je projekat uslovljen s obzirom na to da kreditira kineski partner i da je uslovljen kada reči o otplati i o visini kamate. Dobro, stigla je ne samo za Srbiju, nego je stigla i za opomena i za Mađarsku zbog toga što je reč o članici Evropske unije i o međunarodnom projektu. Ovo nije nova informacija za Brisel, pošto se o ovome govori već nekoliko godina i s te strane za njih ne bi trebalo da bude iznenađenje, ali prosto takvu reakciju Brisela treba uvek očekivati zato što su oni jako osetljivi na sva pitanja koja remete konkurenciju na njihovom tržištu. Evropske kompanije su prisutne u Kini i proizvode tamo veoma značajne količine svojih proizvoda koje posle izvoze u druge delove Evrope. Da, ali ovde koliko će ovde srpske kompanije da budu izvođači radova? Drugih. Dakle, Evropa, razvijena Evropa više voli da ona ode u Kinu nego da Kina dođe ovde. To je poenta. Tako da je da prosto to treba očekivati sve dok projekat bude završen. Ovo je sad samo početak. Koliko će biti, kakav je odnos učešća? Samo bih mogao da kažem par finansijskih elemenata oko ovog kredita. Nismo bili uslovljeni uopšte. To je mehanizam koji praktično sa kojim mi sarađujemo i postoji kineska Eskim banka koja daje
uslove za povlašćenog kupca, takozvani preferencijalni kredit. Bolji uslovi trenutno ne postoje za transportnu infrastrukturu. Kolika je kamata? Oko 2%? 2% je fiksna kamata. Period otplate je 20 godina, uključujući 5 godina grace perioda. Dakle, 5 godina mi ne otplaćujemo to. I to je praktično i period raspoloživosti kredita. Mi ćemo za 3 godine da napravimo, da izgradimo ovaj projekat i praktično u tom periodu mi ga ne otplaćujemo. A kada je reč o učešću kompanija? Kada je reč, još samo ovo da vam kažem, 85% je kredit od ovih 350 miliona dolara, znači negde oko 300 miliona dolara je kredit, a ostalo mi finansiramo iz našeg budžeta. Znači 15% je naše učešće u ovom projektu. Odnos koji ćemo imati u ovom projektu se kreće oko 46 do 47% nekineskih roba i usluga. Dakle, tu su i srpske firme i srpska roba. Praktično sve ono što je nekinesko gde mi imamo učešće, to je 46 do 47%. Tako je razlog da govorim. Čuli smo prvi prekogranični projekat u okviru samita koji je pokrenula Kina, samit Kina plus 16 lidera zemalja centralne i istočne Evrope. Da li je ovo toliko simbolično kao što smo mogli danas da čujemo i od naše premijerke i od kineskih predsjednika? Pa jeste simbolično. Ono što je moja generalna zamerka, to je što mi i dalje govorimo u futuru. Mi govorimo u budućnosti, očekujemo da će biti izgrađeno. Vi se sećate i gospodin Poledica i vi i ja sedeli smo ovde pre gotovo 3 godine. Svake godine u ovo vreme, evo šesti samit je pored. Jeste na onom samitu iz 2014. godine i tada je bilo reči da u naredne 2-2,5 godine treba da počne izgradnja. Da ne pričamo šta se sve umeđu vremenu događalo. Kad pogledate taj period od prve najave te pruge 2014. godine pa do izgradnja, ali kompletne pruge koja obuhvata i deo kroz Mađarsku i Budimpeštu, to će proći 9 ili 10 godina. Da, ali zašto Mađarska tek 2020. kreće? Tunel ispod Lamanša je urađen za 4 godine, od 88. do 94. Mislim, i suviše sporo to ide. Gospodin Poledica možda može da nam kaže gde su ti zastoji, ali za nas nije dobro da toliko dugo čekamo na jako važan projekt. Pa, ja vam kažem, s jedne strane to izgleda dugo, ali evo, sedeli smo u ovom studiju pre 2 ili 2,5 godine i tako smo rekli, radovi počinju. Evo, sad je a zašto sa mađarske strane kreću tek 2020. Zato što, godine? Kao što kod nas, tako i kod njih, procedure uopšte nisu jednostavne. Dakle, svaki projekat ima mnogo nekih faza koje morate da sprovedete. Od planskog osnova do izradu projektno-tehničke dokumentacije i završetak eksproprijacije. To su neke tri osnovne faze u svakom projektu. Kada se sve to završi, mogu da počnu radovi. Pre toga nema šanse da počnu radovi jer vi u suprotnom bi kršili naše zakone. Zašto Mađari još uvijek nisu počeli? Komplikovano to i kod njih. Dakle, isto ovo što mi prolazimo, prolaze i oni, ali mi smo tu na svu sreću brže završili ove procedure. Oni još nisu završili projektovanje. Oni sad raspisuju, juče su raspisali tender za projektovanje i za izvođenje radova jedan tender. Dakle, juče, to isto simbolično, baš kada je počeo samit lidera Kine i zemalja centralne i istočne Evrope. Izvinite, ali Mađarima i ne mora da se žuri kroz njihovu teritoriju. Dosta brzo prolaze vozovi. Nama je problem, kod nas ide skoro. Njihova veza od granice sa Srbijom do Budimpešte čak je u lošijem stanju infrastruktura železnička. Znači, u lošijem je stanju njihova... Šta nije bilo u interesu da to... Pa, šta je bilo u interesu, vjerojatno nisu obraćali pažnju. Da čujemo sada da kako je izgledao samit lidera u Budimpešti. Njega je pratio moj kolega Bojan Brkić. Da čujemo šta je obeležilo samit, pa nastavljamo razgovor u studiju. U šestom samitu inicijative 16 plus 1 u Budimpešti okupili su se premijeri i ministri 16 zemalja centralne i istočne Evrope i Kine da bi razmotrili nove projekte ekonomske saradnje. Već na početku samita premijer Kine Li Keqiang rekao je da sa prethodnih 5 godina on može da bude zadovoljan zbog toga što je Kina udvostručila svoje investicije u ovaj region zato što je trgovinska saradnja već samo u prethodnoj godini porasla za 14% i zato što je broj posetilaca iz Kine u naš region udvostručen na čitav milion. Na svim samitima prethodnim potpisivani su razni sporazumi, svako je donosio svoje projekte. Srbija je uvek prednjačila, tako i ovoga puta. Na samitu je potpisano 7 različitih sporazuma. Naprimer, građani Crne Gore, Bosne i Hercegovine i Albanije dobili su bezvizni režim koji Srbija već ima, ali samo sa Republikom Srbijom potpisani su konkretni ugovori o infrastrukturnim projektima vrednim oko 400 miliona dolara. Premijerka je imala i nekoliko bilateralnih susreta, tokom kojih je sa premijerima Poljske, Estonije, domaćina Mađarske i Kine razmatrala bilateralne odnose i ekonomsku saradnju.
a sledeći samit će biti održan u prestonici Bugarske Sofiji. Bugarski premijer Bojko Borisov je rekao da sa nestrpljenjem iščekuje taj susret i govorio je o predstojećem predsedavanju Bugarske Evropskom unijom i rekao da će glavni prioritet tog predsedavanja biti integracija Zapadnog Balkana u Evropu. Ja, videli smo kako je to i šta je rečeno u Budimpešti. Ono što jeste potpisan, to je ugovor o izgradnji deonice puta na koridoru 11, Preljina Požega, 450 miliona evra za 30 kilometara. Dakle, šta će to biti izgrađeno? Nastavak izgradnje koridora S763 ili takozvanog koridora 11 sa ovom deonicom od 30,9 kilometara imaćemo 120 km autoputa od Surčina do Požege u kontinuitetu. Ova deonica je 30,9 km, karakterišu je dosta objekata na toj trasi. Imaćemo... Zašto? Je li to skupo? Skoro pola milijarde evra za 30 km? Skupa je deonica, jeste skupa deonica, ali takva je. Imaćemo samo tri tunela koja su dugačka preko 5 km. Imaćemo 32 mosta, 11 nadvožnjaka i 3 velike denivelisane raskrsnice. Dakle, jedna trećina ove trase će biti pod tunelima i mostovima. I samo ova tri tunela koštaće oko 190 miliona evra. Dakle, jako skupa deonica, ali imaćemo tu prognozu saobraćaja do 2031. godine preko 20.000 vozila. Tako da, deonica jeste skupa, ali tu postoje mnogi efekti, kako ekonomski, tako i neki drugi. Da, gospodin Lviroviću, koji efekti? Dakle, šta dobijamo izgradnjom ove? Znači, sem što zaista nam je potreban takav put da bismo... Naravno, ali ono što mnogi zaboravljaju, a u stvari to je osnova svega kad je reč o putevima, autoput je pravilno najbezbednija saobraćajnica. I kad se izgradi autoput, onda treba očekivati da će se mnogo, mnogo manje stradati. Ako kažemo da se na ovih 31 km, 30,9 km, samo u 76. godini dogodilo 199 saobraćajnih nezgoda. Od toga, evo samo da pogledam tačno podatke, da ne pogrešim, 110 sa nastradalim licima, 7 poginulo, 212 povređeno, 27 teže, 185 lakše. Onda je to dovoljno da se shvati šta znači izgradnja autoputa. Kada su odvojene saobraćajne trake, odnosno kolovozne trake, kada nema direktnog mimoilaženja, onda je bezbednost mnogo veća. I zaobilazi se praktično Ovčarsko-Kablarska klisura. Upravo. Recimo ova deonica, to Poledica još bolje zna, Pakovraće-Kratovska stena. Dugačka je samo nepunih 18 km. Na njoj se dogodilo 56 saobraćajnih nezgoda. 26 sa nastradanim licima. Samo tu je poginulo 5 ljudi. Pa ima li boljeg razloga da se izgradi jedan autoput koji će sve ovo na neki način nulirati? Da, koji je razlog, gospođo Nikolić, učešća kineskih kompanija i kineske države da kreditira ove infrastrukturne projekte u Srbiji? Oni imaju veoma jaku motivaciju. Prvo što Kina već nekoliko godina ima višak sredstava koje investira u druge zemlje, a pogotovo što su se strateški opredelili za Evropu. Njima je Srbija, to je novi put svile i kao što smo više puta ponavljali, ajde još jednom da kažemo da se mi tačno nalazimo, mi po sredini se prolazi tim. Mi smo baš na putu svile. Dakle, geografski, geopolitički uz to odlično funkcionišemo, pošto smo nesumnjivo prijateljske zemlje koje nikad nisu imale konflikte. Tako da je da im sa te strane odgovaramo. Srbija je poslužila kao jedan dobar test za Kinu, kao pokazatelj za ostali deo Evrope, razvijene Evrope. Pre svega, šta sve infrastrukturno Kina može da uradi u Evropi. Prosto nama je to odgovaralo da nam naprave A njima je potreb, njima su potrebni dobri prilazi u lukama i Crna Gora i Grčka. To da, ali Grčka je njima prvenstveno, od Grčke su i krenuli od Luke Pirej i ceo put ovamo, ali sve ovo što Kina radi ovde, s jedne strane plasira novac, s druge strane to su krediti koje mi ipak vraćamo. I sa treće strane oni pokazuju svojom infrastrukturom koju podižu svoju mehanizaciju, organizaciju posla, ljudi
ljude, način na koje savremenu tehnologiju, nova rešenja koja primenjuju u izgradnji infrastrukture i to je za njih sve veoma značajno. Gospođo Nikolić, u pravu, svi tu imaju svoj interes. Tu je normalno da oni hoće da plasiraju svoje kredite, da zaposle svoje kompanije. Isto tako i mi hoćemo povoljne kredite, hoćemo da imamo kvalitetno izrađenu infrastrukturu. Mi danas na pruzi od Pireja do Beograda imamo 1200 km. Mi imamo jedan do dva kontejnerska voza, takozvani Kosko vozovi, gde se vozi samo kineska roba u kontejnerima, jedan do dva voza u proseku. Cilj je da bude do desetak vozova svaki dan koji bi išli prema centralnoj istočnoj Evropi. Ti kontejneri koji dolaze brodovima do Luke Pirej, samo 1 do 2% idu železnicom. Svi drugi tokovi idu drugim brodovima do drugih evropskih luka. Dakle, cilj je da se više ide železnicom. To je njihov cilj. Naš cilj je da to taj svoj položaj da naplatimo i da profitiramo. Da, i tu je sada ovo u pregovorima kada kažete da srpska strana učestvuje sa 40%. Tu se sada lomi. Zato su pregovori teški. Kinezi prosto ne dozvoljavaju da se pređe granica od 50% ili da bude jednako 50%. Mi smo ovaj komercijalni ugovor koji je potpisan juče u Budimpešti za Preljina Požega. Pregovarali smo sa Kinezima 6 meseci. Od marta meseca do 25. oktobra smo pregovarali. Tu o svakom elementu se vodi računa. Naravno, jedan element je samo naše učešće u tom projektu. U tom projektu imamo 49% učešća. Tu se sve pregovara, svaka tačka, svaki zarez u ugovoru. I rok, i učešće, i klizne skale, i kvalitet, i angažovanje nadzora i tako dalje. Sve, o svemu se vodi računa. A kad pominjete Evropu, upravo ovih 10 kontejnera koje pominjate, što je cilj kineski, 10 kontejnera vozova da ide u centralnu Evropu, toga se Evropa plaši. To je roba koja stiže u velikim količinama, koja je sve bolje kvaliteta. Koja je sve bolje kvaliteta, više to nije roba koja je konkurencija. A više različitih puteva se otvara upravo Kinezima da dođu u Evropu. Jedan od tih puteva jeste da Preljina, Požega. Samo za trenutak idemo sad u Preljinu. Dakle, do mesta je dokle je stigao koridor 11. To je naša Silvija Pašalić. Dakle, Silvija, šta bi značio nastavak izgradnje koridora 11? Evo vidimo, ti si tu do Užica, od tebe ima 53 km. Evo, mi smo ovde na ovom delu završene deonice Ljig-Preljina, ali ovih nekoliko stotina metara nisu u saobraćaju. Tu je selo Rakova koje se nalazi iza mene i odavde će dalje nastaviti radovi ka Požezi. I to sve nestrpljivo očekuju žitelji ovog kraja, ali i svi oni koji često zbog posla ili odmora putuju ka Južnom Jadranu, šansu za ekonomski razvoj, za nove fabričke pogone i dolazak stranih investitora pored Čačka vide i opštine Moravičkog okruga, to su Gornji Milanovac, Lučani i Ivanjica. I svi nekako očekuju da će novi kilometri autoputa ne samo skratiti vreme na drumovima, nego stvoriti prilike za nove poslove i nova radna mesta. Vozači su inače već navikli da putuju deonicom autoputa E765 od Ljiga do Preljine, koja je pre godinu dana puštena u saobraćaj. Autoput je zamenio nekada veoma prometnu Ibarsku magistralu koja je odnela mnoge živote i koja je zapravo bila jedan od najopterećenijih i izuzetno rizičnih puteva u Srbiji. Da se izgradnjom ove deonice na koridoru 11 sada putuje znatno brže, udobnije, ali i pre svega bezbednije, govore i činjenice da se na ovih 40 km autoputa u proteklih godinu dana dogodio neznatan broj saobraćajnih nezgoda. Inače, kroz naplatnu stanicu u Preljini, prema nekim podacima, u prvih 10 meseci ove godine prošlo je više od 2 miliona, a kroz naplatnu stanicu u Takovu nešto više od 100.000 vozila, što zaista i pokazuje koliko je moderna saobraćajnica važna ne samo za ovaj kraj, već i za tranzitni saobraćaj. Podsetimo, 4 godine trajali su radovi na izgradnji značajnih objekata i prateće infrastrukture od Ljiga do Preljine, a nastavak radova na ovom delu koridora 11 na deonici od Preljine do Požege treba da krene upravo odavde gde se mi sada nalazimo i pred građevinarima su veliki zahtevni poduhvati, novi mostovi, tuneli, petlje, novi kilometri autoputa, odavde Vesna od Preljine ka Južnom Jadranu, ali vi već o tome govorite u studiju. Tako je, hvala se Silvije najljepše na ovom javljanju. Kad radovi treba da počnu po ugovoru? Sredinom iduće godine. Pripremit ćemo sve da krenu iduće godine. Do tada mora kredit da se odobri. To je prvi korak. Drugi korak je da uradimo eksproprijaciju i sredinom iduće godine možemo da krenu. I koliko bi mogli da trajaju ti radovi? Koliko
ko će da kontroliše? Znamo koliko je bilo problema kod prethodne ove deonice. Za svaki ovakav projekat mi moramo da angažujemo nadzorni organ. To je javni tender koji Srbije raspisuje. Mi smo investitori i nama je u interesu da imamo nadzorni organ koji će da kontroliše da li se projekat realizuje prema projektnoj dokumentaciji koju smo također mi finansirali. Imaćemo nezavisan nadzor, dakle to je uvek neka ili domaća ili strana renomirana kuća koja kontroliše sve. Dakle, to je naša obaveza da to angažujemo i onda smo sigurni da oni štite interes investitora. Da, kada govorimo o ulaganju Kine, tačnije o investicijama i kreditnim linijama, 6 milijardi dolara je prisutno u Srbiji. Završeni su Pupinov most, kupljena je železara Hestil, prva faza radova u Kostolcu, započeta druga faza novog bloka u Kostolcu, autoput Surčin-Obrenovac, Ub, Lajkovac, Ljig, je li tako? Yes. I sad, ima dosta ugovorenih. Od čega to zavisi? Dakle, i Preljina-Požega, i Beograd-Budimpešta, izvoz goveđeg meza, industrijski park i toplovod, juče je potpisan ugovor. U ovom mehanizmu saradnje, mi smo započeli ovu saradnju još 2009. kada je potpisan međudržavni sporazum između dve vlade o razvoju infrastrukture. U tom sporazumu piše da mi prvo moramo da usaglasimo jedan komercijalni ugovor sa izvođačkom firmom kineskom koju nam kineska strana predlaže. Mi sa njima pregovaramo. U tom sporazumu također pravimo prostor za učešće naših kompanija i kada ugovorimo komercijalni ugovor kao što je ovaj juče potpisano u Budimpešti, drugi korak je ugovor o kreditu. To je znači jedan drugi ugovor koji naše ministarstvo finansije pregovara sa kineskom Meskom bankom. Šta je ovdje, gospođo Nikolić, najvažnije kada je reč o saradnji sa Kinom? Dakle, sem političke saradnje, odnosno podrške koja je tu nesumnjiva. Slušajte, iz ovoga što slušamo sada od gospodina Poledica i znamo, već imamo neko stečeno iskustvo sa kineskim kompanijama ovde, pošto u prošlih 4-5 godina baš onako intenzivnije se sa njima radi, oni su veoma teški pregovarači. To je potpuno jasno i pokušavaju da na najbolji način iskoriste tu situaciju. Ja mislim da mi imamo dva problema u vezi sa ovim oblikom saradnje. Jedno je preterano očekivanja koja stvorimo u javnosti najavljivanjem, upornim najavljivanjem različitih oblika saradnje, objekata koji treba da se podižu. Evo, pomenuli ste meso. Izvoz goveđeg mesa, pa je bilo jagnjeće meso, pa su pre 3 godine bili tekstovi srpska jagnjetina na kineskom tanjiru i tako dalje, pa sad da je ne jagnjetina, nego će govedina. Da li vi znate, gledala sam podatke do 10. oktobra ove godine. Ni jedan kilogram mesa iz Srbije nije otišao u Kinu. Bez obzira na najave koje traju 3 godine i periodično u tekstovima, u novinama idu naslovi sa tim stvarno velikim očekivanjima prema Kini. Dakle, to je jedan problem. Da ne govorimo o količinama koje su potrebne. Kina traži 500.000 tona mesa, a mi oko 80 do 100.000 tona govedine ukupno proizvedemo u Srbiji godišnje. Ako govorimo o infrastrukturi, kad govorimo o infrastrukturnim projektima, to su upravo ova očekivanja. Vi sada kad kažete brza pruga, pa većina ljudi vidi to za 2-3 godine. Znači, treba malo opreznije najavljivati i koristiti. To su sve dobri ugovori. Ako nešto nama treba, izgradnja infrastrukture nam je neophodna. Zato što u svemu, evo, pominjali smo pruge, pominjali smo puteve. Vi šta god pogledate, sve nama od infrastrukture. Da, šta je sad u ovom trenutku, gospodine Alviroviću, ono što nama nedostaje kada je reč o infrastrukturi? Završeni autoput, imamo koridor 10. Pa evo, upravo mi očekujemo da ćemo sljedeće godine, recimo, do Makedonije putovati autoput. To smo pričali pre izvjesnog vremena, upravo mi ovdje u studiju. Biće sve završeno. Putovat ćemo do Bugarske autoputem. Biće možda 1,5 km dvosmjernog saobraćaja zbog nekih radova koji moraju duže da traju. To je veliki uspeh, a sećamo se da smo prošle godine kritikovali na razne načine i putare i državu i sve. Zašto se to radi, kad će se to završiti? Ne mogu se putevi tek tako završiti. A imaćemo jednu od najlepših deonica autoputa na Balkanu, da ne kažem šire. Na koji mislite? Na koridor 10? Onaj koridor 10 prema Makedoniji. Pre svega prema Makedoniji, mada i ovaj prema Bugarskoj. Isto prolazi se nekim prelepim krajevima koje mi ne poznajemo, mi svoju zemlju ne poznajemo. E sad, šta je važno kod ovoga od Preljine do Požege? Zaboravljamo da kažemo da će se izgraditi još 60 km
do Kotormanice sa Bosnom. Je li tako? Tako je. Granice sa Bosnom. Ne, dobro, u planu je. Ali opet su to što bi rekla gospođa Nikolić, očekivanja i planovi. To mora da se uradi. To mora da se uradi ako hoćemo povezivanje sa Republikom Srpskom, sa Bosnom i Hercegovinom. Ako hoćemo da Zlatibor približimo. To mora da se uradi. E sad, za koje vreme će se uraditi? Lepo ovde kažemo, mi možda previše očekujemo, previše obećavamo, previše se nadamo. Ali treba u nešto verovati i biti strpljivi. U svemu moramo biti strpljivi jer na kraju, pre 20 godina, pa ja sam otvarao 5 puta autoput prema Novom Sadu, slikajući razne ministre. Dobro, svi se, da. Da, ali pogledajte gde je Evropa koju težimo. I gde su susedi? Niko neće stajati da čeka nas dok mi naše planove skockamo i krenemo da radimo. Hvala, bez prevelikih očekivanja, ali svakako ćemo pratiti. Najlepše. Cilj je da se povežemo sa svim državama autoputeva. Da. I tu smo. Hvala vam najviše što ste gostovali u Oku ekonomije. Poštovani gledalci, vama naravno hvala što ste bili sa nama. Ostanite dalje uz vaš RTS. Ja vam želim prijatno večer u ekipe Oka.